Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal, pozdrav dragim domaćicama i dragim domaćinima. Evo jednog prelepog i brzog letnjeg ručka, nešto na brzaka, nešto za 20 minuta što može biti gotovo. Ja tu ispred sebe imam jednu tavu, znači jednu ovu indukovanu ploču na kojoj ću spremiti. Normalno bit će mi potrebna i revna, povrće, papriku, paradajza nekog ovako malog čudnog oblika, nebitno, bitno paradajza, dve glavice crnog luka, eto 300 g šampinjona, pilećeg filea i jednog sosa od pečuraka. E sad, šta nam treba? Znači, možemo odmah krenuti sa radom. Luka crni izrezat ćemo na režnjeve, ovako malo krupniji. Uzet ćemo ulje, u ovom slučaju ja ću uzeti maslinovo, vi možete i obično, koje god želite. Uključit ću plotnu i staviti da se luk dimsti. Odmah ću početi sa rezanjem i drugog povrća. Evo ovako, kao što vidite, povrće koje sam stavila, znači crni luka, papriku i šampinjone se prodimstalo. Mogu dodati začine, ugasit ću i dodat ću začine. Ovako, dodat ću jedno, dve kašičice začina ili vegete, suvog začina ili vegete, zavisno koliko imate, količine, mislim, povrća i koliko imate belog mesa i zavisno od ukusa, normalno. Dodat ću kurkumu, ovako, pola kašičice. Dodat ću bibera. I dodat ću peršuna. Narezanog. Sve ću to sjediniti lepo. Stavit ću, ovo mi je sos od pečuraka, bilo koje, znači bilo koje marke, nebitno. Stavit ću to u jednu ovako vatrostalnu posudu ili bilo koju posudu koja može ići u revnu. Rasporedit ću svo to povrće. Thank you.
Ovako, pošto sam ja to povrće sve rasporedila, uzet ću jednu posudu. Jednu posudu, jednu žicu, normalno, i ovaj sos od pečuraka, dalje od vrganja, dalje od bilo kojeg pečuraka, znači izručiti u tu posudu i sa malo mlake vode ja ću taj sastojak iz kesice razbiti. Svako ovo parče filea provući ću kroz, znači možete čak i sve da umočite, ne morate jedno po jedno, znači sve da ih umočite unutra, da poređamo preko. Kad smo sve tako lepo poređali, uzet ćemo paradajz i rezat ćemo tanke ovako šnite. Evo ovako, pošto sam poređala paradajz, ćemo preko. Ovako pripremljeno ide u rernu na 200 stepeni da se zapeče. I onda ćemo vidjeti kako izgleda naš predivni letnji obrok. Znači pileći file sa povrćem u sosu od pečurka. Nakon jedno 20 minuta, možda i manje, njemu treba vrlo malo piletini, pilećem fileu, povrće je već udinstano, znači nemamo što tu mnogo peći. Već je počelo, evo vidite, da hvata koricu. Znači, možemo da prelijemo sa jedno 2 do 3 jaja, zavisno od količine posude u kojoj pripremamo. Ja sam mutim 3 jaja. Znači, prelićemo preko. Malo peršuna, ovog lista. I vratiti u rernu na samo još 5 minuta. Evo, naš ručak je gotov. Zaista za 20 minuta, verujte, gore dole možda minut dva, sve je spremljeno, znači 15 minuta je dovoljno u rerni, zagrejano je da obacite još jedno 5 minuta, možda i manje, da se samo jaja malo zapeku i to je to. Prethodno, eto, 5-6 minuta da se udinstaju, sve u svemu neka traje jedna priprema jednog ovako prelepog ručka. Znači 25 minuta do pola sata, ali imat ćete jedan predivan ručak, jedan pileći file
sa povrćem u jednom sosu od pečuraka, prepuno povrća, uz to i mesa, jedan predivan obrok. Evo ja ću to ovako malo recnuti, da mi vidimo kako to izgleda. Morat ću nožem, jer tu ima piletine. Tako, evo verujte, zaista jedan predivan ručak koji će oduševiti vaše ukućane, koji zaista predivno izgleda. Evo, ja ću uzeti i sebi da, da mislite da, da piletina nije pečena, njoj već vrlo malo treba, još ako je izrezana tanko, a povrće već malo izdinstano, sve je to gotovo za tren oka. Sad ću ja probati da vidim to kako zaista izgleda. Pečurkice. Predivno. Evo vidite, piletina je mekana, softana, a vidite, sa sosom jedan predivan oblak. To je bilo za danas, sa mog videa, sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada prijatno, pozdrav i ćao!